Ya.
Kad sam onda ja došao? Ne, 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 ne
먹었었어. 그래 오빠 형이 먹었어. 와. 저기 또 늙고 무슨 먹으라면서 늙고 있어. 네, Vamos!
Puremo! Bravo! Bravo! Chelsea! Bravo! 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 Non credo che tu hai stato. No, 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 o subir da pa da Ne, adesso è il sector, ah. Bravo! Nešto da šutira ovo vraća lopi, to ovome nazov vraća lopi.
put mi u prdoci. Da, bre. Pa šta bude? Uplašio se. Uplašio se odakle. Ovo je moram gleda recept od Crnike. Da. Gde? Pa onda na Islom, pa onda u kameru. Pa onda u Mogu.
Šta, nema centra? Nema, nema. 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 Da, ali nema centra, ako negdje pokreće. Da, ne može kome, koji si kuće. Ti vidi se što će obješ. Ne budu dao se oti u Srljivu. Da, ovaj, taj. Drugi. Mata.
Jedan mora da povede. Sam viš da smo mi dali od primjer. Odevi ga mi! Odevi ga mi! Joniću! Joniću! Joniću, ti odeš ti kupiš kutiricu za sam. Nema ti želje, samo za sam. Nani bre za driblanje, nani. Bravo. Idi, idi, idi. Dobro, sudim, dobro, dajem župna zemlja. To je dobro. A ti si delegat? Pa ne, nego tako je. Šta možda mu zameriti? Zamerimo ga. Šta mu može zameriti? Da rekiramo penalu. Da, jedino penalu. Da, da redimo se kontrolom. Ovo je bilo najbolje. I to je posle njihov tih. Da, da, da. A to je se posle... Da, to je sve. Ja sam vidio u Borutano ti praži pored mene kao pored kutskog groblja, neko ne sam ti pio ti u ovom. Da, sam gol. To, odnosno, bravo. Bravo. Da, sam gol. Bijela larva. Staju, kaži, staju. Dobro, napravo.
Evo, ne, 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 VAR pokazuje da nije gol. VAR pokazuje da nije gol. Da, ali kad bi ovo otpušao za dušto voda, on je... Mamu ti jebate! Sam se stopo stopo. Ima se je sudio. Ima se je sudio. Ima vam pokazao što je. Ima se da pičko nijedan, jebe! Govedu nijedno! Ne! Ujebao. Evo ga, evo ga. Ne vidi ništa u taj. Nemoj ga tamo, bre. Daži ga kamenom, bre. Udavi ga, udavi ga, udavi ga, udavi ga, udavi ga, usta ga, udavi ga, udavi ga, mamu moj. Dađi ga kamenu, rekao da jeba. Evo da zravko, što da će što čekati? Sad je kada ga popiju, pa kada sad kasno? Ovaj mnogo ne skočio. Sad će se vade za bolje. Da, sad će se to. Sad će se vade za bolje. Dobro, on je ušao za bolje. Ne, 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 ali on ušao tamo. Ajde, ne. Rupaj. Odlično. Ajde, sad. Pa, ne, dobro. Ajde, bre, tribunu skoro. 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 Ajde, bre, Ljudi su bili da prve da si bilo. Ali moja bila kad znam, pa smo tamo stojali. Odakle? Pa uvijek sam prešao. Pa ovako je bilo. Dobro, prekrati. Ali mnogo bilo. Ali mnogo. Jesi problema. I na polovema to moće. Ali ne zmoniš da li ne moće. Zubance. Ti je palo. Ja pogađam. Iče mi kad kažete što ti je. Dobro, ja mislim da je naša darila pokazena koža. Sada bi da si pokazena naša. Ali kaj je za sere? Ej, idem ja do ovdje. Dobro, idem ja do ovdje. Pa ti zalegni, Vlado. Moram isti prema, kako neši puna, da li nam neše ovog ofici, ima se na skoču, zapravo, zapravo, nema, nema te kada nije. Da, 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 Kako ovo? Treba se mi da demo pravo. No mi je ovo što je. Lakšite te. Ima kuća na koja stara za bijako. Združi da se nema. Ajde se. A nazad mu dade loptu. Može da mu da napred, on mu da... Pristi ga! Nemo da ovdje. Ovo je dobro. Ovo je glavni.
Nije pljusak.
nek bude Petar. Se mogli malo odigrati od mene. Ajde, buvaj, bre. Ajde, treća, treća, treća. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, dobro. Ima se svi ljute to. A ne, ali ću odmoći. Thank you.
Ne bio.
Ne može, ne. Nije ovo, da, to je druga stvar. Ali ovo nema kuka. To je druga stvar. Ali ovo je lepo. To je druga stvar. Evo je savjet nikad. Evo ti se. Evo ti se. Evo ti se. Evo ti se. Oni mora traži golmana pod kutom. Ne, ne, on se komisio. On fiksira mogu. No. Razgovarao sam ja sa svim. To ne dobro. Ja za koja Evo čao. Nije kad imao razgovarao. I pobeže sam. Da. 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 Ovo pobeženo od Džibana, ne ste u Bre. Gaj, ajde, daj mu šuti sam, ejde. Šuti da šuti. Odberu. Ja ne dobram, ja dobram, ja dobram, ja dobram. Da, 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 napada. Ma ne on ne čuje taj ništa. Taj ne čuje ništa, možda ne pada ništa. Neću to. Ja go. Tu počinje da bije bre. Sudija kasniš malo pre, a bio opsaj, nego da se praviš mangu, bio opsaj da ti kasniš. Onimo ne. Idimo mi, znaš. Odi, idi malo. Iz drugog plana ti dolaziš, a opsaj 3 metra, ej. Uje. Ne,
Ovdje ga na ga donesti. Kamjanešće je gotovo. Na stadu smo. U stadu smo. Kamjanešće je tamo 10 metara sa svih njih. Ne, bre, djete, ja gledam. Jo, bre, šta radiš, bre, dečko, bre? Gledaj, bre. Ovo je dobar, bre, ovo je dobar. Ova desetka je dobar. Odnos ima njega. Treba su i logo, logo, ovo je ne žive. Ovo je se dan rad. Da, je kao logo. Samo pogledaj u to njih. Bravo, daj ga i rizim. Da, da imam do polovina. Samo na ovo ne izvodimo ovdje. Evo je. Je bila vrsta, je bila. Ovo je drugo Ajde na to, ajde na to. Da, stavi se na to. Ajde, ajde, ajde. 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 Ajde, Na vlada budi. Nema, vlada. Volki formi da je bio stopaj. A gdje si ga pretrčao te dođe? Ono je vlada. Na neki. Po zadnju. Zadovoljna lica. Zadovoljna lica. Da, da, da. A dođe nama. Ja mislim da je jedna godina, pa dobro će vrstiti za četak. Ajde sad, ajde, kontra! Nema to, pa ćemo voda. Ovdje, ovdje. Sada će ga dok ne nešto izleči. Sad su vodu iz banje. Oni i ofsajd. Bio ofsajd. Bio ofsajd. Desko i njegov. Prvo kolo grao. Gdje mora, ne mora gdje da. Grao, ali ima je bilo i od gdje. Negdje otišu, bešam deset. Gdje otišu, ne mora. Ja bi se dobro što vam. Ima se da vidim. Gdje da se što vam. Zabe se, bre, da nešto. Ovo je kino.
Ova vidi se mač nije. Zapričali smo se. Pa ja nisam vidio da mi je. Sad igrao ovaj sam. Ovaj ne mač nije. Ja sam mislio da će svira i svaki moment. Ono su od todi, brate mi. Ne znam, bavaš. Odakle smo da gradu studirali? Ne znam. A ona tamo u ulici. Vi počeli ste tako.
bilo? Ali on biš upoznan. Nema opse, da. Ovo je rizikan taj. Ništa, nikada ne bilo. Jednu vodku ne naravno. Da ide na... Da, pa koje, šta je to, kako je to pravilo dozvoljeno se lega i sada... Pa ne može, šta ne može? Pa nek polegnu svi. Pa vi, ja sam ali imali... Šta, ako ima slučaj da umre? Pa nek umre, gde je doktor, pitaju da ga pregleda. Pa ne je doktor, njega doktor Neško. Njega doktor Neško. Ja bi mu seko nogu na ikon. Mora da znam. Gde sad treba ono igra? Gde sad treba će proti kaši i ono i vozilo, tako je ne samo vr i vali. Pa si ti protezaj se ovde. Zdevaj se šta. Ko je to? Kratno. Njega predsjednik opštine gore pokazati. Da reće igra u lopko, vidjet će si... Ono mu i tato dobro. Ej, idem po sebi. Šta? Samo padne. Nema. Idi. Ajde, idi bre. Pa šta je bre, on sam pada bre. Gledaj, ovo je samo priču, ovo, gledaj, ovo je. Moramo ovo ti imačin, te to godinu da igre u zonu. To smo došli. Da igrajmo, da pobede, pobede. Šta sam ti rekao, Vito? Pa da goti. E, moj nak. Jebo te, vol. Kad oni imaju penzionera golmana, jebi ga goti. Vreme ti da goti golmana. Šta si rekao, će pa da goti ne vezi. Ma ovo zbog ovog... Ovo je
od promošilo i glavnom promošilo ostalo. Ali može bre visko bre ostare ovo mi se gleda. 40 metara. I skoro mrtav ugol. Pusti Slavka, gdje si? Sad će bude bolje. Nema bolje. Nite si doju, ako je čujeno. Dobro, počeš ovaj. Počeš da radi dobro. Evo, upatrije se, da, ovo se sve za djevo. Na bađan meni si igrati u vremeni golova. Ali treba se mame čovjek. Klub u Srpsku ligu jedno osnovnice na jednom golu. Ali mi čovjek rekao ko da vedemo neko, ali se ne ljuči. Pa nek se ne ljuči. Protiv Paraćinci. Protiv Paraćinci dva njegova gola, sad dva njegova gola i sad. Sve njegovi golovi. Žilet se brani, nema tu više brani. Ovo staro ima zvonari 20 godine pa brani. Pa su mi da ležu u veselje. Ono što da ne. Vežu ovako da vati voći i odpada. Ono on šutira. On vidio da ovaj nema ništa. Malo preko, pasi se. Jeste, klasično bomba. Ostoje stvari. Koje je minut? Ova šat mi gre. Još prvo. Bravo, majstore, drugi žut. Da se držaš, bre, sudija! Ja više ovako... Evo svi se kompletno. Ovo joj nema u gol. Ne, gledam više ovako. Ovo neko da ne radim. Ne, završeno ja to. Če mi kraj više ovako. Ja prošlo... Ja od Dunav kad sam gledao. Više nisam gledao ovo nijedno. I ovo, prošlo put. Sada dobro si kad dobro igramo, šta ti je? Dobre, brate, mili. Ali treba da kaže, ja više ne mogu da branim kraj. Tek si u ponedeljak. Što se ljuti, što se ljuti? Prvi gonji gol, ovaj gol, da ne pričamo. Brzo doktor. Za ovo da ne pričamo za ovaj. Na koje koga ubio? Uverili se. Bio to što, prelom. Lepi, spremaj se! Ja, vidite se mi te dobro. Vidi je liga. To sve za bolom nosu. Oni im naplaćuju, da im uzimaju pare. Da se kupio ovo kredit. Sve imao. Sve imao. Sve imao. A možeš da se nemaju igru. Ovo je već. Sad ti da pusti djecu na pogledi ga, svi tri. Ti sve tražiš kod malo. Da tu nikom može uvijek. Što je kod nešto?
Ne boj mu vraćati, ne vraćaj mu bre, ne vidi. A za poraz isto, kontra, a i vrneš. Ko mu vraća ste čora? Hajde Marko! Pogledaj bre Nakiću kako se brani bre! Uči školu Nakiću, uči školu! Gledaj kako se brani! Ovo se drži za glavu. Oni ako ne nađu gojma na putu, ne spadaju. Da ne prije prije neće, ako plaću. Ako pugne oči da padaju. A to je sve iz nas. Ovo je nema ništa. Ajde, ajde, odmah! Ajde, Vano! Ajde, može ovo potrebiti. Ajde, bre, šta se valjaju, bre, više, bre! Šanse ne koristimo, ovo bi se dali sam. Udarimo, bre, Šamar, Vlado, bre, ovo. Ja uvatimo nogu, pa mu iskubite u skup, mamu. E, me, sudija, bre! Ja što ima pravo, boli da brize, bre. Alo, bi se, znaš, nije to i da puto. Labre, za ruke pa kao... Treba da procenu, ko se folira, ko se folira. Sluti mu, daj, gotovo. Ovo je naši bilo na mene. Ida, Mariću! Ovo stade u 10 minuta. Ovo, prvi zveće da bude. Ovo je skola, pravila tamo. Može, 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 može. Nema ekipu da se nadigrava samo. Pogledaj Nakiću, pogledaj! A on vidi da ide po tebi. Vidite pogledate. Da. Da. Evo ga, onaj žuti mi vode. Sad će šut biti da dobiju. Da, isto, idemo da li to pitensko traje. Ovo je dva gola skinuo. Koji si minut pilio? Ostalo je 10 minuta. 10 minuta. Da ne može da stigne. Ovo je šafenca. Od njega veseli se prije. Hrajde, gotovo je. Sjeti što ga nije kako je to zelo. Rakne. Nosi ga me kuću. Iskraćeni konar. Gde gosti sad vidi u obrevi, pokoju? Ama gde da idu, oni su zreli. Sad Nakića su zreli, gde da idu? Pokoju.
Daj loptu. Bravo, ti to Daj mu karton, bre! On već ima zvuk. On već ima. A, komo, to bi bio 7 pobijena. Ne vredi ništa. Smemo da su. Sad ne vredi svakom, da. 3 crvena da dobiju. Pa ne moramo. Oni će si pa šutnu. Svi napred! Evo za Vladu. Oni će se šutnu pa neki predok ovaj će pa prijeti. To je vidjeti, vidjeti kad to neko da dobro. Pa ništa mi ne znači. Znači ne znači ništa. Da. On su lija ko ne može da. Niti da vrati. Nema tiša. Ajde, drugo metro. Drugo metro, 200 minuta iz domaćanja. Ajde, ovo će ovo. Ajde, ovo će ovo. Ajde, ovo će ovo. Ajde, ovo će ovo. Da. Dobro. Penal, ali sad je penal. Ovaj. Mislim da je pokazao na penal. Ali ovaj penal, ne ovaj. Na penal, bre, ovdje vam druga karton. Kako mu daj karton na penal? Koliko je on čekao? On nije pokazao na penal. Da, nije pokazao ovdje, kako on je pokazao. Sad je pokazao na penal, ovaj penal. Nije pokazao. Nije pokazao penal, ali drugo. Na drugu kutu. Ovaj svjetsko radi za gostu Filipe. Nije pa nam. Nije pa nam. Nije pa nam. Znači ga to se kada. A on nama nije cijelo. Sve deo samo vremstvena. Ja mi prvo ono nije. Sad su mi da. Da. A ne onam. Mislim bomba. Sad je kabalo nam. Ne, ne, svirao mi nam sigurno. Posle ovog drugog prekvenja. Da, ubišemo. Ne znam. Pomoć ti, bre, penal ili nije, Bentke, pa tebe? On je, evo, najma duče. Pokvareno, pokvareno. Nemaš ti istave, Bentke, usta. Njemu ukivo za se mi. Kako prođebre, ali ne. Konjino jedna. Krdu. Ono će se završi, ne možda ga izgleda. Ne, gledam sad, sad mu ovo objašnjava. Objasni mu, molim te. Svi je ukrao 10 minuta najmanje. Samo on, a mani još vlade. Vlada, vlada. Ja bi Sašu pustio. Ma vlada ti si ti. Ne, ne, drugi prekušaj. Ono pravi drugi. On tu nije teo da si. Nije teo, morao da. Morao. Vlada ti si ti. Ne, ali po meni bolje da su ti da Sašu. Šta je bilo sada? Ha? Prvi.
Počinja sudija! Počinja sudija! Ponovi kanal! Koliko ste pare uzeli u što ste jedu? Ali što da uzeli? Malo prebre, sve odbrane sve. Ali ne što obavljeno? Ne znam. Ne znam. Ne znam. Ne znam. Ne neka svira da ne idu gore. Neka svira da ne idu gore. Ali ja ne pravi. Peti dva. I produžati pa još 5 minuta si. Još 5 minuta najviše. Najmanje. Mane svira bre, da ne primimo gore. Mane se tamo. Daj mu bre, žuti! Daj mu karton bre! Drugi žuti bre. Ne, strogo vodi račun kom je dao. Mi ti pomognemo na kriku. Hoće! Pa s koga igu sad ti pomogu? Ej bre, žuti lopove! Moni kontru da. Svi da lopce gre! Ajde! Robi ga! Ajmo! A treba se mane na... Pa nemo ga da može na... Koliko sad je pitanje? Nema pari sudije! Nema lokale pari! Var, ajde var! Za dva minuta im daru var! Nema će to se primiti! Dobro, moj. Ljudi, aj! Bati golba! Ajde, kraj! Ne, evo, zajeba se najša. Promaši se, promaši lopu. Zajeba se. Velaj. Nisu onda u igrali akciju. Da, ne zajeba. Zajeba, promaši lopu. Da. E, sad će naši da se kore. Ajmo, sti Grčevi sad. Ajde, legaj me, kocko, rodi, legni. Hvatate Grč, ajde. Evo ga, rodim druga. Pusti Slavka! Gubimo. Ovojim se vraća. Ovojim se vraća. Ovo šao tamo sa snijeg. Ovo staro su nije razvijek. Udari ga onaj iz nagove. Da. I tu niko je bačio. U zadnji minut oni dali ga sve. Pa Timo kad mi pobedi. Isto. Šta je sudija, nema nagrada. Mora da budeš pare usta te jebe. Pogledaj gore bre, majmune. Da vratiš pare što si zeo. Pare da vratiš što si zeo ljudima. Ruka bre, ej! Ruši ga, ruši ga. Odmah ga čisto. On gada. Znam da je šetka ne gada. Da je sunce bilo. Da je sunce palo. Nema bre, moj boj. Napadni, napadni. Na pojci ga zvajte. Tvoje. Znači! Ame, pomoć je, vidiš jebem ti mate. Šta se boli, ne pitao pelati? Ne, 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 ne.
Pa šta ti radi? Ovaj mu se postavlja lepo. Ovaj mu se kontra faul. Ne, ovdje je bio faul, sedmicu učeo. A ovaj mu će sedmicu. A ovaj govedo. Ali pomoć neće da maša. Najbio bliži, najbio bliži. Ovaj pomoć neće da maša. Ne, ovaj za zeleba. Ovo za napiće da mu. Ovaj za zeleba. Ovo je štira piju. Ne, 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 ne. Da je išao gol na njega. Kraj. Kako je dobije karton? A on drugi gol. Ono, može biti treća da primi u njegov ugol. U njegov ugol. Nije u njegov ugol. Ono provjeri za izgol. Ali u ovo uše pa ne izgledaju. Tako je. Tu sam uzeo pare. 500 dinara. Uzor. Vratite se, jebam vas. Ovdje kraj više. Hajde, kraj bre, ej! Jel rekao? To, idio! Draži bre malo, odmori! Pet minuta duže. A ti bre, idi pare da vratiš! 3 minuta, 7 minuta već. Sudija, pare da vratiš ljudima! Pare majmune jedan! Ako nećeš pare, vrati se mi kada. 150 dinara! Ja si 500 dinara, a? Hvala. Rada iskusan. Rada iskusan. Da li mu ide u ritmu napred? Nemam pojma. Da mi ne crne više po mišinu. Šta ga tu da više? Ali ovaj naši gleko koji sam teo. Da, da, što dalje od dola. Evo, ako već zovati pica pevaca. Da, ne. Mirno, mirno! Donesi, donesi loptu! Ovoj smo na mišiku. Ovoj pobedilo na... Ne, kik sam čok, ovaj kik sam. Aha! Može ti se rupa... Uđega! Uđega! Bravo! Tako, bravo! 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 Ajde, bada! Ajde! Šutira to! Korna! Bravo! Bravo, majstore! Bravo, majstore! Ali, bari, bolji to nego na to nešto. Ima si on, šaju. Lago, lago! Ima si. Da prodržilo 7 minuta. Kako se igra? Od roka, kako je prodržio? Ja mislim da ću sada minuta početi. Sad će svirati. Trebalo bi da svirati. Ali neće da svirati dok ne idu boli. Da, čekaj da. Alo? Ne možemo? Da. On, to može i Kosta za banci. Pogledaj sad. Alo? Pide ga, pide ga, pide ga.
Bravo! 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 Kurva! Bravo! Popadaso ne smo pala. Pete dođe da ti zapu. Ne bude čestitio na napu. Pa nego udari sa štakom. Ubi ga te sa štakom, udari ga sa štakom. Udari ga prasi ga sa štakom.